Pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Hubcasta. Moje ime kao i uvek je Željko Crnjaković, a u ovoj epizodi imamo čast i zadovoljstvo da ugostimo Ivana Bildija, Likes and Cookies, Facebook guru, šta god, i taj pogled će da ti bude otvoreno na uvodnoj špici. A Ivane, dobrodošao u emisiju. Bolje te našao, hvala na pozivu. I hvala tvojim gostima što prate i što gledaju. Pa moramo da boostujemo te goste, zato što nas trenutno imamo 200 pregleda po Hubcastu, malo da se dovođenjem ovih većih imena. Misliš da će to pomoći? Mislim da će, pa ako ništa drugo, smanjit ću rating većim imenima. Gde ste to gostova? Kao tako. Ivane, cela poenta Hubcasta jeste neka neobavezna priča vezana za ono čime se ti baviš, a ti se baviš svim i svačim, tako da ne znam tačno odakle da krenem, ali da krenem od Likes and Cookies. Likes and Cookies je nešto najnovije što radiš. Dobro. Tako, u poslednje dve godine, tri? Zvanično dve, kao brend postoji dve godine, ali zapravo tri godine. A tajno ste se nalazili ranije. Da, spontano smo se okupili kao neki građani u gradu. Spontano smo se okupili pre neke tri godine. Udruženje, kao neobavezno udruženje građana. Neobavezno potpuno. Neformalno. Da, neformalno. I onda kad smo videli da to okupljanje ima smisla, onda smo rešili da se institucionalizujemo. I ono, kolačiće u institucije, to je sada. Zašto Likes and Cookies? Zašto cookies? Pređite on the dark side, ono i tipice. Ne, suštinski ideja je pošla od toga što Likes and Cookies spaja dve stvari. Aha. Metafora za dve stvari, za social, za društvene mreže. Dobro. Što simbolizuje likes, i cookies za metriku. Vidiš, uopšte mi to mi nije bilo ono. Kao meni je bilo više cookies, ono, we have cookies, turn on the dark side i ostalo. Sa pravim kolačićima, iako smo postali kolačići, iako guramo kolačiće, kao simbol, ali zapravo ima smisla sa socialom i sa webom. To je... Likes and Cookies je postao dosta velika firma, pod navodnicima, za neke naše uslove malih, to jest malih, srednjih, velikih, šta je, marketing agencija, koja onako tipa naočigledni, mislim, niko ne bi rekao da zapošljavate 20-ak ljudi. 16. Skoro 20. Da, skoro 20. To, da. Sve preko 15, znači, skoro 20. Za digitalne marketing agencije, to je ono, da možeš da kažeš među većima. Tradicionalne, ono, bilo BTL, bilo ATL agencije su veće i tu sigurno ne spadamo pod veće agencije, ali da, u ovom digitalnom svetu smo nekako relativno brzo došli do toga da budemo jedna od većih, naravno ne najveća, ali da spadamo u te veće agencije, barem po broju zaposlenih. A ti si pre toga radio marketing kao, ono, tipa privatno konsultant, tako. Zašto udruživanje u firmu? Je li to zbog paušala ideo? Ako ima neko neki poušao do nove godine da pozavršavam. Znači, ono što ljudi uglavnom ne znaju, ja sam još 2002. Ne 2002. 2012. 2012. Izgubio sam 10 godina negde. 2012. sam krenuo sa agencijom. Bilo je nas četvoro. I generalno kad sam napustio prethodni posao, kad sam prestao da radim za Britance, tamo sam se bavio u velikoj meri. Ja sam vodio predstavništvo ovde u Srbiji, ali je marketing bio core poslovanja i nekako se tu digital pojavio kao nešto što daje rezultate. Mi smo imali targete, bili smo poprilično rezultno orijentisana firma i onako Britanci nisu preterano, ne trpe bullshit i hoće konkretne rezultate. I onda smo mi kopali rukama i nogama gde to možemo dobijemo te rezultate i nekako se digitalni marketing, tada i početak društvenih mreža, onovih kakvih ih danas poznajemo, se pojavio kao neki kanal koji je nama radio jako dobro i koji je nama davao jako veliki povrat investicije, Google oglašavanje i Facebook i kreiranje sadržaja i website i sve ono što ide u celoj toj priči. I onda sam ja rešio, ok, ne želim više da radim tu, želim da radim samostalno. Iz raznih razloga. Prvo, ja generalno za sebe mislim da nisam zapošljiv. Ne bih voleo da ikad radim kod nekoga, zašto sam katastrofalan radnik. Uvek imam neke ideje, neke predloge, neke viđenja koja nisu uvek u potpunosti u vinklu, što bi se reklo. I verujem da raznim poslodavcima se to ne bi svidelo. Ja sam, dok sam radio za Britance, imao sam veliku prednost što sam bio u Beogradu i ja sam vodio sve operacije u Beogradu i što sam jednomesečno u London, imao sam relativno široku
autonomiju, što je mene ispunjavalo jedno određeno vreme, ali sam onda shvatio prosto zašto bih nekom drugom kreirao neku dobrobit, što ne bih sebi kreirao neku dobrobit. To je bila jako dobra ideja koja se gotovo 5 godina tek kasnije realizovala, u smislu da tek posle 5 godina, znači tek relativno skoro, zarađujem više nego što sam zarađivao tada. Ali to je ono klasičan preduzetnički put. I znači tada sam rešio, e ok, ajde sad ovo što sam ja naučio radeći ovde, hajde da nudim kao uslugu kroz agenciju. Tad je bilo nas 4, jedna koleginica koja je još uvek sa mnom i 2 kolega. Jedan je bio dobar u kreativi, jedan je bio dobar u analitici, ja sam bio dobar u oglašavanju i ova devojka je bila dobra u community-u i mi smo imali neku zaokruženu mini priču agencije. Međutim, te 2012. Je tržište bilo takvo da su se kupovali lajkovi. Prosto to je bila metrika uspešnosti. Da li to bilo samo kod nas ili je to bilo na svetskom nivou? Ne, kod nas. Pošto si radio iz Britancija. Vrlo specifično je bilo kod nas, zato što smo mi nekako, masovna penetracija interneta u Srbalja se poklopila sa seobom, se potrefila sa uspostavljanjem Zuckerberga kao vladara sveta. Kad smo mi masovno izašli na internet kao populacija, tada su društvene mreže krenule da sazrevaju, potrefilo se u tom trenutku. Mi smo propustili onaj web 1.0, onih kasnih i ranih 90-ih, gde je neki tamo Amerikanac / Nemac naučio da ode, da izgoogla, da ode na web sajt, da pogleda, da poruči, bili su jednostavnije šopovi. Nama se desilo da je prosječan stanovnik Srbije uleteo u jako razvijen internet, u jako razvijena, recimo, e-commerce rešenja, kompleksna, gde treba da naručiš, treba ti 2 dana, da ostaviš šta sve treba da se ostavi. A onda je, društvene mreže su bila neka jako fina alternativa, neka laka zabava, gde su to prihvatili kao nešto bliže i nešto draže. I zato je specifičnost lokalnog tržišta, zašto su društvene mreže toliko uticajne u Srbiji, za razliku od nekih drugih razvijenih tržišta, je taj što su puno korisnika interneta je odraslo uz društvene mreže. I puno, ono što smo mi, koji smo se ranije bavili internetom, ti ono kad se uključi onaj modem, pa ono škripi, ti odeš tipa na Alta Vistu ili kasnije na Google da vidiš da li imaš internet. Sećaš se? Da, da. Znaš, kao da li da proverimo imam, za svaki slučaj. Da li imam internet, da li je stigo, da li je ispištao. Sad ljudi, odnosno ljudi koji su krenuli sa društvenim mrežama, otvore Facebook ili Instagram da vide da li imaju internet, refrešuju. Znači, logika je drugačija, njima je internet društvene mreže. I tu im je negde lakše i da kupuju, tu im je malo i taj palanački mentalitet je bliži na društvenim mrežama, gde pitam ja čoveka u inbox, a ne tamo na sajtu, nema žive duše, koga da pitam, šta. Potpuno sam izgubio pointu, zašto sam došao do ovde, ali je priča skoro zanimljiva, meni je strava. Ja sam pokušao da se setim, da. Pitanje odakle smo krenuli, krenuli smo od agencije 4, da, pa onda da, kao da. Zašto dalje? I, zašto si likes? Odvukao sa strane, da. Ne, odvukao si me sa strane, da li je to bilo specifično za lokalno tržište ili za globalno. Znači, specifičnost lokalnog tržišta je ta da su društvene mreže imale veliki uticaj na nas, zašto je to bila prva stvar koju su ljudi videli kad su došli na internet. Pored Pornića. Nije to broj jedan, ono, tipa broj jedan zadruga, ako ćemo tako, što je ekvivalentno. Jedino što ovde se ne meri, nemamo podatke, pa ne znam. Ali to je bila specifičnost lokalnog tržišta. Ja sam tada u Britaniji društvene mreže doživljavao kao mesto gde može da se proda nešto. A ovde su bile društvene mreže kao mesto zabave, mesto gde brendovi dolaze da povećaju svest, takozvanu awareness. I u tom svetlu su lajkovi bili merilo uspešnosti za 99% firmi, ne sve. Ja sam na internetu, tad sam krenuo da kreiram i blog, pisao blog, pričao, radio live, u stvari live sam radio kasnije, ali kreirao sam tada primarno blog, pričao po konferencijama jednu stvar, a to je na društvenim mrežama može da se prodaje, jer ja sam došao iz tog sveta gde smo mi jako skup proizvod u Srbiji, znači ne globalno, u Srbiji prodavali putem društvenih mreža. I mene je dočekao taj jedan
onog, da kažem, šamar realnosti, da u Srbiji ljudi hoće lajkove i to je poenta svakog sastanka, a nije poenta koliko ćemo čega da prodamo, jer ljudi nisu verovali te 2011. 12. da može društvena mreža da im proda, da bude kanal prodaje. A ja sam u tome živeo i meni je to bila glavna poenta. I onda sam, ja rekao, ja prosto ne želim da radim drugačije od onoga što pričam, to bi mi baš bilo teško, jer sam ja i tad pričao, lajkovi vam nisu važni, lajkovi jesu simpatični i super je da pokažete svojoj mami kući kako ste uspešan preduzetnik sa 100.000 followera na Facebooku, ali ajde da prodamo to što ti praviš. Tržište nije bilo spremno za to. I onda sam ja rekao sa ovim društvom, mislim, prosto ne vredi, ja ne želim u tome da učestvujem, podelili smo se, ostali smo koleginice i ja, njih dvojica su otišli dalje da se bave freelancom i tada sam ja rekao, ok, ovo ne funkcioniše, ali znam da ima firmi u Srbiji koji hoće konkretno da se bave prodajem. I onda sam to nudio kao uslugu jedan na jedan, kao individualni rad, više konsultantski nego klasično agencijski. Znači ima firma koja radi, koja veruje, ajmo da radimo na tom. U tom nekom periodu se, zbog prisustva LT vremena, se pojavila ideja da mogu da organizujem neki kurs, da učim ljude to što sam naučio i tada sam organizovao taj prvi moj kurs digitalnog marketinga koji je trajao mjesec dana, to ljudi ne znaju, ali moj prvi kurs digitalnog marketinga trajao mjesec dana, 4 vikenda, što se posle rafinisalo kroz razdvojene kurseve i tako dalje, gde je to krenulo sve da poprima jedan drugačiji oblik. I sad, pošto sam ja kreirao puno sadržaja, ja sam konstantno dobijao upite od klijenata za agencijske poslove. I onda sam ja to uglavnom prosleđivao ili drugim agencijama ili drugim freelancerima s kojima sam bio dobar, kojima sam imao poverenje, prosto u zavisnosti da li je, ne znam, veća firma, procenio sam šta kome odgovara i tako sam prosleđivao. I nekako sam video, pošto dobijem jako puno pitanja na društvenim mrežama, da pitanja počinju polako da sazrevaju. Znači, nije više bilo pitanje, reach, like, zašto ne mogu da boostujem za 10 evra 100.000 ljudi da vidi, već su počele pitanja da sazrevaju. Video sam po konferencijama, već sam ih jedno 100 obišao, da su neka osnovna znanja ljudi pokupili, da su počeli, da su izrazili želju, potrebu da imaju nešto naprednije, da imaju nešto što nije samo like, comment i share. I subscribeujte se na ovaj kanal. I tada sam shvatio da zašto bih morao da preusmeravam sve te klijente koje dolaze, zašto ne bih pokušali to spontano, potpuno bez obaveza da neke od tih klijenata mi zadržimo u kući, da ih ja ne usmeravam, nego da ostanu u kući. Kad vežem ostanu u kući, propustio sam jedan jako važan deo. U tom nekom periodu ja sam iznajmio stan u Beogradu koji je bio malo veći nego što mi treba i onda sam ja iznajmio jednu prostoriju prijateljima koji su imali svoju mini agenciju, bilo je njih dvoje. I kad kažemo ostane u kući, na to mislim. Znači sad umesto da ja prosledim nekom, ajde ovog klijenta da mi uzmemo i da vidimo šta možemo da uradimo sa njim. I tako je zapravo nastala agencija. Mi smo onda posle možda 9 meseci, nije baš godinu dana, smo rešili da izađemo kao zvanično agencija, smislili ime, napravili branding i tako dalje. Samo da pojasnim, pošto možda je to isto, možda nije, ono tipa, pa samo da razjasniš. Kada kažeš radio sam s klijentima jedan na jedan, ono tipa konsultantsko, i onda sam odlučio da se proširim i da zadržim taj agencijski deo, tu zapravo znači da si generalno samo proširio tipa partnerstva, to je saradnike i uzeo više posla. Ili se u nekom smislu tvoj konsultantski rad pre Likes and Cookies razlikuje od, pod navodnicima, agencijskog rada? Razlikuje se u velikoj meri iz kog razloga? Zato što ono što sam ja radio jedan na jedan, konsultantski, ja nisam operativno vodio ni jednog klijenta. Aha. Ja sam disleksičan. Ja ne mogu da napišem smislen post, a da nema barem 4 slovne greške, 2 ispuštena slova i jedno ne znam i ne umem i ostalo što treba odvojeno. A zato vas ima 16. Zato vas ima 16. Kao imamo jedno koji samo to proverava. Ne, šalim na stranu, ja nikad nisam vodio operativno ni jednog klijenta u smislu community-a. Radio sam oglašavanje i to su bila ta vrsta klijenta. Uglavnom oni kojima je trebalo oglašavanje. I sa njima sam radio jedan na jedan konsultantski / edukaciju.
kad je neko dolazio s upitom, je treba neko da nam vodi društvene mreže, ja sam ga preusmeravao dalje. I to je bio taj moment kada sam to... Ok, da, nećemo da dajemo nekom drugom, nego ćemo mi da vodimo tako, sve. Tako je. Pomenuo si da si u jednom momentu generisao jako mnogo sadržaja. Dobre. Mislim, ti dan danas generišaš jako mnogo sadržaja. Ali složi da jako mnogo, to mi je... Dobro, ideš ka tome, ideš opet, možda ima neki pikova onako. Ali interesantno je zamitio da si sad probao već sve živo, jel da? Pisao si blog koji bi uspešan. Svaku vrstu sadržaja, apsolutno. Svaku vrstu podcast, pa je bilo YouTube, pa je bio jedna verzija YouTube, pa je bilo live emisija, pa je bio LinkedIn video, pa je... Sve. Sad je trenutno nešto novo, sad je opet neki YouTube. Da. Ovaj, gde, mislim, zapravo, zašto si toliko pikovao? Zašto si imao pik, pa dole, pa ono, svi kažu kontinuitet je ono što znači najviše? Evo, svakako kontinuitet znači i to jeste tačno. Ja nisam imao, meni cilj nije bio građenje baze followera, meni je cilj bilo da ja naučim svaku platformu i da naučim svaki tip sadržaja. Jer ja ne volim da pričam o nečemu što ne znam. Ti možda sigurno vidiš na raznim konferencijama ljudi koji sad pričaju o podcastu, koji nikad podcast nisu imali. Znači, na koji način neko može da me ubeđuje da je podcast sada forma i budućnost sadržaja i kako treba kreirati podcast ako nikad podcast nije imao. Prosto, ja sam taj ono hands-on pristup. Volim da probam, volim da vidim, volim da naučim tačno prednosti i mane tog formata, slash tog kanala, da bih imao širu... I to je bilo sliku. Samo zato ili je bilo nešto tipa odustajanja zato što si izgubio koncentraciju, vreme ili si mislio da nešto ne daje dovoljno rezultat ili je bukvalno samo bio learning curve? Primera radi, ja sam kreirao blog. Dobro. To je funkcionisalo... Fantastično. Mogu reći fantastično. Specifičnost kod tog bloga, što su me uglavnom pronalazili ljudi niske platežne moći. To je zanimljivo. Znači, ljudi koji su dolazili preko bloga su bili ljudi koji nisu želeli da kupe uslugu ili proizvod, već da reše svoj problem koji imaju. Stavljam kao zapažanje jedno o čemu mogu gledaoci ili slušaoci da razmišljaju. I to se pokazalo u mnogim drugim kao situacija, ali ne bih da idem sad tamo da ne izgubimo oštrinu emisije. Onda sam kreirao podcast, to je bila sledeća forma. Znači, podcast kao sadržaj sam krenuo, kako je to bila godina, ima jedno 4 godine, 5. 2013-14, tako nešto. Meni je to bila najzanimljivija forma sadržaja. Jako mi je puno doprinula. Bio je bukvalno kvantni skok u odnosu na blog. U smislu klijenata, u smislu prepoznatljivosti, u smislu toga šta je meni donelo. Taj podcast je prerastao, znači isto je, samo je nastavio dalje, nije više bio podcast, nego je krenuo u live emisiju koja se zove Tagovanje. Jeste. Znači, podcast, tagovanje je ista stvar, nema nike razlike. Znači, dolazi gost i pričamo o nekoj temi. Mislim što je meni bilo jako zanimljivo da isprobam taj... Video deo. Taj video slash live, pošto je to bilo uživo i tad je krenuo live na društvenim mrežama i želeo sam da isprobam taj format sadržaja. Znao sam da ne mogu da kreiram zasebno podcast, zasebno ovo, prosto nisam imao fizički vremena za to, a poklapalo se, publika se poklapala u potpunosti, poklapala se tema, poklapao se sadržaj, mislim što ne bi sad to preraslo u to. Meni je samo podcast, ja sam imao tad operaciju, i meni je, pa nisam snimao mjesec dana podcast, i jedne noći, pošto sam bio operisan, nisam mogao da spavam, pojao sam nešto što nisam trebao da pojedem. I te noći kad nisam mogao da spavam, sam video Frank Kerna na Facebooku da ima svoj live sa full opremom. I tad sam bio fazonu, to je to, to ću ja da radim sada. I tad to večer sam napravio prve tri epizode, mislim da mi je bio prve tri epizode Istok Minić, izgubio sam ko je bio treći. Ja znam da sam napisao kratko za sva tri gosta, koncept cele emisije, otišao u Tag Mediju, njima predstavio, to jer sam s njima radio, jedan na jedan, i to je, znači, samo je podcast prerastao u tu formu. Kad se Tagovanje završilo kao projekat, on je imao svoju neku život neki, pošto sam to radio zajedno sa Tag Medijom, kad se on završio kao oblik, onda sam se bavio klasičnim videom na Facebooku. I opet se video jedan kvantni skok, znači blog, podcast, video je bio još jedan kvantni skok na gore u smislu prepoznatljivosti, u smislu toga
klijenata koje je doneo u smislu pozivanja na događaje i tako dalje. I time sam negde zaokružio sve tipove sadržaja koje možeš kreirati, audio, video i pisani, pisani format. Naravno, ja sam imao i videoklipove na Facebooku, imao sam i Periskop kao kratak live, bio sam na Snapchatu. To je nešto što je zanimljivo. Inače, ja nikad na Instagram nisam otišao zato što je kopirao Snapchat. Naprimer, zanimljiva stvar. I sad Instagram ne vodim ja, vodi moja koleginica. Ja Instagram prosto imam, kao lično imam... Averziju. Imam averziju iz nekih određenih razloga što mislim da nije idealno mesto za biti, ali ja kao marketar svakako koristim Instagram kao platformu gde se ljudi nalaze. Što ne znači da me kolege neće ubediti da moram da budem na Instagramu, opet ja sam i preduzetnik i hoću da poslušam. Mislim. I šta si našao u svim ovim sadržajima? Znači, video je ono tipa, svaki put je bio neki kvantni skok, a video je bio na kraju i još uvek proizvodiš video, tako da to je nešto što je najzanimljivije. Meni najzanimljivije, što ne znači da se u nekom periodu neću vratiti na neku od drugih formi, ali teško da može da se dogodi da mi pisana forma bude primarna. Mislim da to u ovom okruženju ne može da se dogodi. Između audio i video, tu je negde. Ako bude mogao i video i audio, hoću, ako ne, onda samo video. A kaže mi kada si kreirao video sadržaj, imao si različite periode kontinuiteta. Imao si čak jedan period gde si hteo svaki dan da izbacuješ novi video. I ono tipa pregoreo si otprilike za koliko? Pa ne znam, mislim da je bilo dva meseca. Dva meseca, da. Hteo sam da vidim šta se desi ako svaki dan kreiraš video. I šta se desi? Privatno. Jeste jako, jako teško, ali mislim da uloženo slež dobijeno nije se isplatilo. Zato što je lokalno tržište svakako prazno. Ja razumem zašto u Americi ili na razvijenim tržištima ljudi moraju da hiperprodukuju sadržaj na dnevnom nivou. Znači svaki, jedan dobar deo YouTubera će ti reći da je ključ na daily snimanju. Znači daily upload. Neki kažu i dva puta dnevno. To ne bi. Znači to stvarno nikom ne bi žele. U Srbiji mislim da ne mora. Jer ako pogledamo YouTube kanale, od marketing oblasti, znači toga se drži. A ne idemo na ove dečije, pa, dobro da mislimo. Da... Baku Prasta i ostalo. Znači imaš Petra Vasića, koji je dosledan, ima svoj YouTube kanal, imaš mene koji kreira sadržaj za YouTube, i imaš naravno sada Pojačalo podcast, imaš tvoj podcast, ima nešto što nije primarno YouTube nije, forma. Da, YouTube forma, da. I pojavljuju se spontano tu neko nešto dobaci, ali manje više nemaš. Da. I onda nema potrebe za daily uploadom, jer i ovako nema sadržaja. I ovako svako ko iole prati će pratiti ili mene ili Vasića ili vas. Znači nije sada da ima milion pa da mu treba da on od milion baš ja da mu iskočim sa tim daily uploadom, da on može da me binge-uje krajem nedelje sedam epizoda. Što je forma na YouTube-u koja funkcioniš. U Srbiji nema potrebe prosto za time. Iziskuje jako puno vremena, energije i novca, jer ja sam otprilike se pola dana bavio snimanjem videoklipova. Znači, pola dana ti snimaš... Da, inače, tipa prevashodno, ovi ljudi što, mislim, pogotovo ljudi koji odluče da svoje brendove predstave kroz neki sadržaj, ako je neki učestali sadržaj, oni se više ne bave svojim biznisom, bave se kreiranjem sadržaja. Da. Ono tipa, bukvalno seremo sadržaj non stop, zato da bi, jel da, ispratili kontinuitet. Tako da, ipak onda nije u tome, znači treba biti tu negde, ali ne baš svaki dan. Sada sam tu negde na dva videa nedeljno, što mislim da je jedna, ono, dva do tri videa nedeljno mislim da je sweet spot onoga što koliko možeš da kreš. Dobro, ja sad, na primjer, ne radim sam. Mislim, ja sad ne montiram videe sam, snimam nekad sam, uglavnom sa kolegom, što je velika pomoć, ali mislim da je da dva do tri videa nedeljno nešto što je sasvim ok, količina sadržaja, da budeš konzistentan, da to ne bude probudim se ujutro šta ću snimati danas po Bogu, znači da ne zglezneš u potpunosti i da ima prosto dovoljno sadržaja da ljude zanimaš. Naravno, ja sam sada prvi put uzeo YouTube kao primarnu platformu, opet
namerno, jer sam Facebook video manje više skontao kako funkcioniše. YouTube mi je potpuno platforma na kojoj nikad nisam imao uspeha. I ako sam ja kačio videe na YouTube, ali prosto nisam imao publiku na YouTube-u. Mislim, niko me tamo nije gledao. Jeste sigurno neko, ali generalno mene ljudi su gledali na društvenim mrežama. Uglavnom na Facebook videima i na live-ovima. I to je... I znaš, baš zbog toga, šta je tvoje mišljenje? Recimo, kad neko kreira sadržaj, nebitno da li je za biznis, za lični branding, što hoće da bude YouTuber, dobro, izbacimo reč YouTuber, kreiramo sadržaj. I sad, ranije, kao marketari, uvijek smo gledali, hoćete imati video, stavite ga na YouTube, pa ga posebno uploadujte na Facebook, pa ga posebno uploadujte na LinkedIn, pa ovo. Da li treba biti prisutan svuda? Da li treba da se fokusiraš, recimo, na YouTube kao tipa društvenu mrežu, ne kao samo mrežu za gledanje videa? Problem, teško je napraviti jedan komad sadržaja koji možeš samo da reuploaduješ. Prosto YouTube ima svoje ono votes, ima end screenove gde ti možeš da kažeš ok, pogledajte ovaj video ovde ili ne znam, dole u opisu, subscribeujte se na kanalu, ono, kliknite na ono zvonce da dobijete obaveštenje. Taj video ne mogu da uploadujem na LinkedIn. Mislim, mogu, ali ljudi će videti da to nije za LinkedIn. Ne mogu ga na Facebook. Opet video sa Facebooka mogu na LinkedIn, ali ne mogu na YouTube, jer nema taj community koji treba da se gradi oko YouTube-a. Pitanje je da li treba biti prisutan svuda? Mislim, to je mnogo teško pitanje. Ne. Zato što imam podeljeno, imam šizofreno cepanje. Da, treba biti na što više kanala je moguće biti. Mm-hmm. Ali to je sada problem. Mislim, to je... Mislim, meni je problem, generalno, ja gledam ne samo sadržaj, meni je problem da budem na svim društvenim mrežama. Tipa, mene opterećuje da budem i na Facebooku, i na Twitteru, i na Instagramu, i na YouTubeu, i na SoundCloudu. Što mi li, treba mi ceo dan za to? Treba. Treba da zaposliš nekoga. Uglavnom, znači, ljudi, na primjer, ako uzmemo Gary Vee kao neko ko propagira kreiranje puno sadržaja na svim platformama, ono 20 plus platformi koje postoje, za koje većina nas nije ni čula, jedno 10 sigurno. Da, ja se s tim potpunosti slažem, ali ako si Gary Vee i imaš, znači njegova agencija ima preko 800 ljudi zaposlenih, od čega 15 ljudi samo radi njegov sadržaj. Znači jedna veličina cele moje agencije se bavi samo Gary Vee-em i njegovim sadržajem. U tom slučaju, da, s potpunosti se slažem, to njemu donosi rezultat, to je najbolja stvar koju možeš da uradiš, ali to mnogo košta. To prosto košta užasno mnogo. Da ti kreiraš sadržaj za svaku društvenu mrežu prilagođen, kao što radi on. To je užasno skupo, jer ti treba ljudi, ok, možda ti ne treba 15, ali ti treba barem dvoje, troje. Pa ti se to pomnoži. E sad, to mi je super, ono, uvod u nešto, da te pitam kao nekoga, koga, nisam nikoga ovo još pitao, ali mi je odličan šlagvord za pitanje. Pomenuo si Gary Vee, 15 ljudi, pomenuo si da imaš kolegu koji radi sa tobom snimanje, većina drugih ljudi koji rade sadržaj, verovatno radi sama, neko ima partnera, neko ima zaposlenog, nije bitno. Kao firme kroz marketing sugerišemo brendovima da treba da ima što više sadržaja. Gde je odnos toga da treba da kreiram što više sadržaja, treba budem na što više kanala, u odnosu na to da šta mi je isplativo da radim sam naspram toga da imam pomoć u tome? Sad sam kao karamela, što je to jednostavno. Da. U kom momentu ti je opravdano da, recimo, imaš partnere na kreiranju sadržaja, a koje možda čak i treba da platiš, nebitno da li te snimaju, montiraju, rade marketing, naspram toga da kreiranje sadržaja samo po sebi je content marketing koji u startu ne donosi odma ROI, jasno, nego tek posle. Da. Znači, kad se isplati? Isplati se kada tvoj sat vredi više od sata onog koga angažuješ. Znači, ako moj sat vredi više od sata videografa, onda je moment da ga angažujem. Ako moj sat vredi manje od toga što ću ja da ga angažujem, onda sam. Inače, ja sam
Znači, do pre 6 meseci sam sadržaj sam kreirao. Apsolutno sve. Od svih tekstova, od svih videa, dobra, ajde, tagovanje smo radili sa timom ljudi, ali sve videe, ono 30, 60 videa koje sam svaki dan, sve sam sam. Od snimanja, montiranja, osmišljanja, znači, apsolutno sam. Tek sada, poslednjih 6 meseci, mislim, nema ni 6, ne znam koliko dugo radim sa Nikolom, 3-4 meseca, meni neko snima. Eto, znači, jako je puno vremena prošlo. Sad hoću drugo pitanje i oko količine ovog sadržaja. Tu generalno ima dva pristupa. Puno. puno i umere. Malo, ali epic. Dobro. Znači, imamo ta dva modela. Znači, ne možeš malo i glupo. Prosto, to neće da ne bude ide. Zapaženo. Da. Mnogo i glupo može da bude zapaženo. Mnogo i solidno može da te vine u imperiju. Znači, solidan sadržaj, a da ga ima mnogo, može da te vine u imperiju. Mnogo i epic ne postoji. Prosto, ne može niko na svetu ne kreira mnogo i epic sadržaja. Ni Gary Vee, ni njemu baš svaki sadržaj epic, da se razumemo. S druge strane, imamo malo kreiranje sadržaja, ali epic sadržaja. To mi je, na primer, Istokov blog. On jednom u 100 godina, nekad se malo zaleti, pa ima 2-3 teksta u 2-3 meseca, pa ga nema, evo, 6 meseci. Ali on kreira jedan komad koji je epic. On, zaista, epic komad sadržaja. I to može, ako možeš da kreiraš epic komad sadržaja, treba biti iskren prema sebi. Ja mislim da ja ne mogu, mislim da ne mogu, da ne umem da kreiram epic sadržaj. Ja mogu solidan sadržaj da kreiram. Stoga, mislim da ga mora imati više od jednom u 6 meseci. Istok možda može jednom u 6 meseci, zato što napravi sadržaj koji je epic. Ako brendovi mogu da kreiraju epic sadržaj, ne moraju 3 puta nedeljno. Ja se osjećam ko, kad sam bio u osnovnoj školi, kad su me prozvali na pismeno da pročitam sastav koji sam bio ubeđen da će dobijem 5, pa sam dobio 2-, onda u stvari nisam ja pročitao, nego petice su pročitali sadržaj, i onda kaže, šta mislite sada, pa mislim da sam ja, ono, super prošao sa 2-, tako da, ono, tipa, mnogo solidno te digne u imperiju, mnogo glupo može da prođe, ja sam, verovatno, ono, mnogo glupo, ali neka, bar sam uporan, šta kaže, dobro, znači, u svakom slučaju, sadržaj neki bi trebalo da se kreira. Da li misliš da sad neko ko se bavi marketingom, ajde, ono tipa neko normalan tok za one koji žele ili misle da li treba da kreiraju sadržaj, jeste da li može bez kreiranja sadržaja? Kao biznis. Može, naravno. Može. Pa koliko, u Americi tipa preko pola biznisa nema website. Znaš, u Srbiji je jedno 80%, mislim, nemam podatak. Dobro, ne mislim na one što idu od kuće do kuće, ono tipa pa prodaju onog tipa flašu mleka i ostalo, nego mislim se recimo u digitalnom svetu, da li možeš bez ono generisanja kontenta da radiš samo adsom? Pa može. I to je okej, to je prihvatljivo. Može, što da ne. Pogotovo u Srbiji jer je jeftino oglašavanje. Kako će rezultat to doneti dugoročno? Ne znam, kratkoročno će sigurno imati rezultata. Zavisi šta je cilj. Da li je cilj sada zavaljati ovu čašu ili je cilj napraviti Ikeu? Znači, ne znam, svako ima svoj neki cilj i neku svoju želju. Da, ne moraš da kreiraš nikakav božji sadržaj. Ako ti je jako, ako jako, na jako dobar način kreiraš oglase, gde opet moraš kreiraš sadržaj, mislim, ali kažeš, nema ovog kontinuiranog sadržaja, već kreiraš oglase, kreiraš da praviš dobar prodajni levak, dobro si pozicionirao proizvod, dobra je cena, sve je dobro, onda da, ne moraš da kreiraš videe, live-ove, podcaste i sve ostalo. Ali video, live i podcast je tu da dugoročno gradi imidž, da dugoročno gradi brend. Ovo prvo, da, funkcioniš, ali će biti lako zamenljivo i bit ćeš cenovno vrlo osetljiv. Jer ljudi će, ako ova čaša je sad skuplja od ove tvoje, doduš ista je čaša, ako je skuplja, zamislite da je ovo čaša, ako je sad ova čaša skuplja od ove iste čaše, znaš kao, kupit ću ovu jer je jeftinija, ne veže apsolutno ništa, baš me briga. Ali
Da li je ovo neka bezveze čaša ili Ikeina čaša, je to malo pravi... Ima priču iza sebe. Da. E, to je sada, nema ispravno i neispravno. Može meni da ja imam naklonost prema jednom ili prema drugom, ali i jedno i drugo može. A, pred kraj da te pitam, pomenuo si u Srbiji još uvijek jeftino oglašavanje i već godinama unazad pričamo tipa sad iskoristite još oglašavanje na društvenim mrežama zato što za jako malo para se može uraditi Boga oca, ali kao to neće trajati do veka. To već ide priča jedno, dve, tri godine, ako ne možda i duže. Gde smo sada i kad će ono, tipa, koliko će još da traje taj ono, efekt, ono, kao sad iskoristite, jer je sad jeftino, jer naspram toga da će poskupiti ne znam nijakoliko. Mislim da ćeš morati da platiš puno više da bi dobio veće rezultate. Još dugo ćemo pričati tu priču, jer je ona istinita. Mislim, prosto tako je. Ali to zvuči kao priča, ono, tipa, iskoristite sad, zato što, tipa, sledeće godine već neće to biti. Zato pitam, pošto ide iz godine u godinu, još uvek je tako, pa... Ti si više u tom svetu, pa me više zanima. To, ovako kad ga zapakuješ, deluje kao da je onaj štap sa... Ne, nisam mislio da kao varamo ljude, ono, ja sam to pričao, nisi ti jedini, svi su to pričali, nego iz nekog tvog ugla ko se baš bavi oglašavanjem na društvenim mrežama, kako... Puno biznisa već nema model poslovanja koji je imalo pre par godina na društvenim mrežama. Tu najviše na udaru su bili prodavci garderobe i patika i svega onog švercovanog, uglavnom ovde smo blizu, uglavnom iz Mađarske. Prosto ne može, poskupeli su, nema više te margine. Sjetite se pre 3-4 godine koliko se obuće, odeće prodavalo preko Facebooka. To već sad nije slučaj. Ne mogu da postignu. Skupi su oglasi. Ja sam pre jednu godinu i po dve, bio svedok da na nedeljnom nivou me neki prodavac patika, cipela, odeće kontaktirao i da kuka kako je ovo poskupelo, ne možemo poskupelo. Bilo je zasnovano na tome što si ti silom, zbog jeftinih oglasa, za $10 dođeš do 30.000 ljudi, od 30.000 ljudi nađe se neki ludak koji će kupi tvoje patike. Mislim, desi se na 30.000 ljudi svašta. Ima jedan ubica, dva silovatelja, znaš kao svega ima na 30.000 ljudi. E sad, kad ti za tih istih $10 dođeš do 8.000 ljudi, nemaš više taj povrat. I to se masovno desilo sa tim biznisima. To će nastaviti masovno da se dešava sa... manjim biznisima koji su zasnovani na transakcijskom odnosu. Jer će oglašavanje biti skupo. Na biznisima koji imaju malu marginu. To može da bude ako prodaje, ne znam, raketne sisteme, ako ima malu marginu i dalje neće uspeti. Nije već znao šta je. Znači, mora da ima veliku, veću marginu nego što je to bilo pre par godina. Tako da to će se nastaviti. Pogotovo kada veliki igrači krenu da prelivaju budžete, a počeli su. Jer sa velikima je, oni su inertni. Prosto oni prave godišnje budžete, oni kad naprave godišnji budžet, oni neće u aprilu uglavnom da ga značajno promene. Ako su imali za digital sada X, neće u aprilu da ga promene zašto se pojavio Instagram story i sad je baš trava gruvati na Instagram story jer je jeftin. Oni će čekati sledeću, možda onu tamu godinu. Ali kumulativno dejstvo svih tih velikih firmi povećava tu cenu. Jer oni mogu prosto u sebi da priušte. Znaš, ajde, Coca-Cola je digitalna. Neke druge firme koje nisu toliko bile bliske velikom investiranju u digital, polako, nije to drastično u Srbiji, ali ima kontinuiran rast 10%+ godišnje. Ali još uvek možemo da kažemo da za, ne znam, lupam, 50, 100, 200, 300, 500 evra možeš uraditi mnogo naspram to da, ono, tipa, ne mogu ni da krenem na Facebook bez 5.000 evra. Naravno. Još uvek je to solidno mesto. Neki ekstremno lokalni biznisi mogu možda flajerima u sanduče i ono, nalepnicama da... To ponekad čak i bolje radi nego u Facebooka. Za lokalno, sigurno, mislim. Da. Osim ako ne pogrešiš, prodaješ one kamagra gelove, onda to radi sigurno. Veći biznis, odnosno oni koji se obraćaju široj populaciji, ti ne možeš na lokalnom nivou nekom na banderu da zalepiš i on dođe kod tebe u pekaru. Oni će morati da investiraju malo više, prosto da bi došli do tih ljudi.
Super, približavamo se samom kraju. Ivane, za kraj, pošto ti nisam najavio pitanje, onda ću ti dati dosta otvoren odgovor. Ovaj, tipa, daj nam, preporuči nam tri, nebitno koje vrste sadržaja, u smislu da li je knjiga, podcast, YouTube kanal, koje bi preporučio gledaocima za edukaciju, biznis, poslovni, lični razvoj, kao tako. Šta pročitati, pogledati? Znači, može konkretno, može kanal, može knjiga, može šta? Da, može ovako. Znači, The Future kanal. The Future? Future. Dobro. Neću da objašnjavam ništa. Idite, pogledajte, znači to je, neću objašnjavati ništa, što ću moram, prosto mislim da neće ljudi me shvatiti odmah. Ima, znači, ajde, uzet ću samo jedan deo od njihovog kanala koji je Building a Brand. Znači, serijal, imali su serijal 12-13 videa, Building a Brand. Znači, oni su jedna dizajnerska firma iz Santa Monike, ja mislim, gde su vodili kroz cijel proces od samog početka do kraja redizajniranje jednog craft piva u Kaliforniji. Što je meni bio vrlo impresivan komad sadržaja koji možeš naći besplatno na YouTube. Znači, The Future kanal, i nađite u njihovom playlisti ili izgooglajte Building a Brand serijal od nekih 12-13 videa, naravno i neke njihove druge videe, možda su malo više ka dizajnerima, ali svakako super za pogledati. Za ljude koji su na malo višem nivou marketinga, znači kao digitalnog marketinga, i žele malo strateškije da promišljaju i da malo konceptualnije razmišljaju o tome, preporučio bi Seta Godina. I sad sve mi je u glavi, mi je ono The Marketing Seminar, sam završio njegov kurs. Ova poslednja knjiga se zove This is Marketing, mislim, tako baš zove knjiga. Nju bih preporučio kao i dosta drugih stvari od Seta Godina. On jeste malo konceptualniji i malo traži poznavanja osnova i malo traži da si ono, umočio prste u vodu i da se opekao par puta. Znači, bez toga je, nije shvatljiv. Nekako je kao kad, ne znam, gledaš ono, u školi kad učiš nešto što je previše napredno. Prosto ti naučiš to, ali nije ti u mozak ušlo. To. Treća stvar. Vidi, ti si mogu, pazi, ovo je bilo otvoreno pitanje, ti si mogu da jednostavno preporučiš tri knjige Seta Godina, ono, i bio bi rešen. Sad si se zaglibio, znaš, ono kao... I, znaš šta bih, imam, jedna knjiga koja je na mene ostavila puno utisaka. Da. Dobro, mislim... Otisaka. Ako imaš publiku, ono, lokalno iz Subotice, neće mi zameriti što sam jako loš u srpskom. Od Satya Nadella, trenutnog CEO-a Microsofta, njegova knjiga Hit Refresh. Kako je vozdigao Microsoft. Inače, 5 puta je Microsoft skočio u vrednosti od kad je on CEO. Znači, ogromna firma skočila 5 puta u vrednosti, to je ekstremna stvar. On je čak i pretekao Apple u jednom trenutku. Sad su tu negde. Obe kompanije su preko trilion dolara. Način na koji je promenio kulturu u Microsoftu i jedan od razloga zašto mislim da će Microsoft biti jako značajan igrač. Iako sam ja potpuno Apple fanboy, mislim da se razumijem sve. Vidi se po majici. Da, čak sam i... sam bio da imam negde Apple logo. Čak sam i Apple TV kupio na kraju. Ono što oni najgori Apple ship rade, jer ne postoji ni jedan racionalan razlog zašto bi to uradio, ali... imaš i ti. Neću ništa da kažem. Mislim, znači, ali ja imam dobar razlog, tako da ovo je... perspektive neko da kaže da će Microsoft u ovom trenutku deluje da će biti značajnija firma od Apple-a u budućnosti, u toj knjizi je meni potpuno jasno zašto. Odlično. Sve preporuke ćemo ostaviti u linkovima ispod Hubcasta. Ivane, hvala ti lepo što si bio naš moj gost i vidimo se nekom sledećem prilikom. Hvala tebi.